Ja sam doktor Snežana Đorđević, vlasnik kompanije Agronik. Agronik je kompanija koja se bavi istraživanjima u biotehničkim naukama, odnosno povezujemo nauku i privredu. Radom na doktorskoj disertaciji izolovana je jedna grupa bakterija sa korena kukuruza koja je pokazivala jedan izuzetan stimulativan efekat na rast biljaka. Osnovala sam kompaniju i krenula u proizvodnju prvog mikrobiološkog našeg preparata Slavol. Sam početak je bio takav da smo nas dve drugarice krenule bez ikakve neke velike ambicije sa željom da to bude zaista, pa teško reći čak i biznis, nego eto prosto da budemo afirmisane i da budemo prepoznatljive. Proizvodnja je bila zaista mala u jednom bioreaktoru koji je imao 70 litara samo, onda možete zamisliti koliko možete toga da proizvedete i kako. Međutim, kako je vreme teklo, mi smo svake godine dokupljivali nove fermentore, tako da mi sada imamo čitavu fabriku. Sam klasičan biznis plan, kakav ja preporučujem početnicima da imaju, mi nismo imali, iz razloga što je to prosto tako krenulo sa nekom željom da nešto što je u nauci potvrđeno zaista zaživi. Kada osnujete firmu i želite da ta firma raste i da se razvija, sam početak je zaista sve u problemu, sve je problem. Znači, od osnivanja firme, zapošljavanja novih ljudi, uspostavljanja procesa proizvodnje, marketinga, prodaje, naplate, oglašavanja da postojite, da ljudi znaju, i sve to treba nekako povezati. Jako me raduju razni naučni projekti u kojima je firma učestvovala, preko projekata Fonda za inovacionu delatnost, gde smo mogli da opremimo naše laboratorije, i bilo onako jedan veliki vetar u leđa, i to prosto meni i lično i samoj kompaniji mnogo značilo. Pa samo ime Agrounik, Unik su početna imena moja i mojih sinova. A ime Slavol, koji je prvi brend po kome smo mi postali prvo prepoznatljivi, a kasnije po firmi, jeste početna imena moga oca koji je verovao u ovo što je rad. Prvi način oglašavanja su bili naši ogledi koje smo mi postavljali širom Srbije na ratarskim, voćarskim, povrtarskim kulturama. Stalno je puno izazova, nikad se ne stane. U suštini uvek iz jednog projekta u drugi projekat, uvek su pred nama novi planovi i jednostavno sa time živite. To da kažete, sad smo stali, sad je to ok, što bi rekli, ja to još nisam doživjela i mislim da je još rano, da mi imamo još mnogo toga da radimo, još mnogo mesta da se dokazujemo. Važan segment našeg poslovanja da odaberemo prave, kvalifikovane ljude koji su željni znanja i željni napredovanja. U okviru kompanije Agrounik organizujemo studentsku praksu, a sve u cilju da se studenti pre svega upoznaju sa radom u mikrobiologiji, sa radom u industriji s jedne strane, s druge strane da sutra ovo bude njihova kompanija gde ćemo ih zaposliti i gde će oni nastaviti svoju karijeru, da zajedno rastemo. Moj savjet za mlade preduzetnike je da ne odustaju, da žive za svoju ideju, da sve što mogu, umeju i znaju ulažu pre svega u sebe, u razvoj, lični razvoj, u razvoj svoje ideje, da će uspeh svakako neće izostati, zato što u ono što verujete i ono za što živite, to je pravi put sigurno.